otkriva promene magnetnog polja zemljinog. Znači ovdje imamo, očitava se, otprilike ovdje bi trebalo da bude stalna konstanta magnetnog polja zemlje. Kad naiđemo na neki feromagnetni materijal pod vodom, imamo promene ovdje i tako otkrivamo da postoji negde neko gvožđe pod vodom. Možemo da sve uvežemo sa laptopom i dobijemo grafik. Ovdje nam je podvodni automat, kalibar 5.56, koristi se municija, znači ima punjenje barutno, metak je jako dugačak da bi mogao da bude stabilan pod vodom i domet je otprilike na idealnoj dubini do 11 metara. Tako. Ruska proizvodnja. Koji je kalibar? 5.56. Ali dobro težak, vidi da je Rus napravio. Jako dobra stvar kod njega u odnosu na neke nemačke automate je to što mi sami punimo okvir. U Nemačkoj, kada ispalimo, moramo da nosimo u fabriku da nam oni hermetički napune okvir. Znači ovo je jako dobra stvar. Isto podvodni pištolj, isti kalibar 5.56, ima 4 cevi. Znači ima ovdje 4 cevi. Ide 4 metra. Da, 4 metra, ne, jedan po jedan ide. Ide onaj kao getting sistem. Dobro. Znači pomera se igla i... Ovako 4 metra, to nemaš promašta kod jednog. Ovdje imamo dvobocni aparat, jednobocni, sad to u zavisnosti šta nam kad odgovara, koliko nam vazduha treba. Unutra je vazduh pod pritiskom od 200 bara. Ovo je plovak za obeležavanje ronilaca. Ronioci uglavnom idu po dvojice, to se zove ronilačka para. Odmotamo kanap i dole se dva ronioca drže za ovaj kanap i kad rone imamo obeleženo mesto gde se nalazi para. Podvodna lampa, ovo je ronilački računar. Kada se roni na nekoj većoj dubini i duže se zadržavamo tamo. Ne možemo odmah da izronimo, nego moramo da zastajemo, na primjer, na dubini od 9 metara 15 minuta, pa od 6 metara zastajemo 10 minuta. To sve postoje od tablice napravljene, zovu se dekompresione tablice. Pre su bile one plastificirane i stavi se neka gumica i zakači se za ruku i ronilac meri koliko je ostao na kojoj dubini i na osnovu toga on proračunava iz tih tablica pod vodom koliko će se zadržavati na kojoj dubini kad izradi. Ovaj računar nam to sve radi automatski. Znači on meri koliko smo bili na dubini od 50 metara, od 30 i proračunava nam te dekompresione zastanke. Ovo je maska Maresova. Imamo kompas ručni koji stavimo na ruku i onda, pošto se ovdje u ovim uslovima jako slaba vidljivost, bukvalno ne možete 5 metara da odete da se ne izgubite. Znači nacilja se neki smer na površini i onda se zaroni i prati se taj smer pod vodom. Manometar ručni, kad je neka boca prazna, stavimo, vidimo koliko ima bara unutra, koliko imamo vazduha. Dubinomer ručni, ronilački nož, on je amagnetskog materijala. Ronilačko odelo suvo. Postoje suva i mokra ronilačka odela. Mokro ronilačko odelo je izrađeno od neoprena i propušta vodu. Ali je zanimljivo da to mokro ronilačko odelo propusti sloj vode, između kože i odela se nalazi voda koja se ugreje i praktično deluje kao izolat. Od suvog odela. Znači možete da obučete preko redovnog civilnog odela, ronite, kada izađete iz vode, vaše odelo će biti suvo. Postoje neke varijante sa grejačima ugrađenim za zimske uslove. Kolika je cijena Mokro odelo košta oko 200 €. Ovo je sigurno. Znači ovo je Poseidon, švedska marka. Imamo life jacket, tako se zove, ili regulator plovnosti, kompenzator plovnosti. Ovaj konkretno ide na ovu bocu i poveže se sa, imamo ovo crevo, gde povežemo sa ovim ovde crevom. Ovde i na ovo crveno dugme mi upumpavamo vazduh iz boce u džeket.
i on se naduvava i tako možemo da izranjamo. Kad hoćemo da izduvamo, pritisnemo ovo dugme i prstluk se izduvava i mi tonemo. Pošto je ronilačko odelo jako velike plovnosti, kad ste samo u ronilačkom odelu i stojite, bukvalno ste do vode, voda vas izbaci do dovze. Znači ne možete da zaronite tako lako sa njim. Svako odelo koristimo tegove, imamo pojas i onda u zavisnosti od svakog čoveka dodajemo tegove da bi mogli da zaronimo redom. Znači ovo je regulator koji se stavlja u usta. Tako se diše. Ovo se naziva konzola. Pokazuje dubinu na kojoj smo ronili i koliko ima vazduha u boci, to je pritisak koji je. Zanimljivo sredstvo, maska za celo lice ili full face maska. Ona je jako praktična iz razloga što ima podvodnu vezu. Znači pritisnemo ovo dugme i možemo da komuniciramo sa susednim roniocom ili sa ljudima na kopnu koji su uz ovo im je ta kao kontrolna tabla i oni mogu da se čuju sa roniocima. Ronioc, ovo je primopredajnik koji ide u vodu, znači povezano je sa maskom i zbog toga može da se ostvari, uz pomoć toga može da se ostvari veza. Ovo je sredstvo koje se zove Frogs, to je u stvari autonomni ronilački aparat zatvorenog kruga disanja. Znači mi što radimo sada sa ovim, ovo je klasični otvoreni krug disanja. Mi kada udahnemo i kada izdahnemo, znači vazduh koji izdahnemo ide u vodu i na površini se vide mehurići. To je demaskirajuće. Ovo se uglavnom koristi za ofanzivna dejstva. Znači kad hoćemo da miniramo neki brod neprijateljski ili tako nešto, koristimo zatvoreni krug disanja. To znači kada izdahnemo, ono se, sve se vraća ovde u jedan mehur gde imamo kalijum. Kalijum vezuje CO2 iz našeg izdaha i pročišćava vazduh. Sa ovim možemo 4 sata da ostanemo pod vodom. Ovo do duše ide na mnogo manje dubine nego ovo, znači otprilike na 7 metara. To bi bilo to. Svaka čast. Da.